protekom vikenda smo radili istražnu bušotinu u selu Jagotina. Selo koje isto ima problema sa vodosnabdevanjem, tamo jednostavno nema kvalitetnog izvorišta. Urađena je istražna bušotina negde oko 120 metara, na 50. metru pronađena neka količina vode i mi ćemo u narednom periodu, naravno, u saradnji sa Rudarsko-geološkim fakultetom iz Beograda da nastavimo ovo ispitivanje ove bušotine i nadamo se dovoljnoj količini i kvalitete vode kako bi to selo mogli u neko razumno vreme da rešimo kada je vodosnabdevanje u pitanju.